Idemo sada kod našeg druga Raje, a ne znam da li je spremio roštilj ili te treba da ide da spremi. Uglavnom, poneli smo alat, sve što treba, kućice, sve tu. Tako da ćemo sada vidimo. Idu, traže dva muškarca da mu izmuši rupe, yes. Da mu ni spada više. Evo ga. Ajde, kume. Evo, tu je majstor Ida. Nije. E, znate li je nekog druga Raje? Jel ima neki drug Raje? Čujem ja Raju. Eno ga. Drug Raja, Petra, to se drugi ne pati. Ovo je. Ima, ti da se vrati sve opad. Pa šta ćemo više da se gori kod tamo 16? Evo. Je, poste, šta je ovo? Majstori, majstori rade piške peru. Majstori rade a piške peru. E, moj druže, Rajo. E, moj druže, Rajo. Ovo je gazda. Ovo je gazda, a ovo je radi. Je, po sliku svoju na papiru. A vidimo kume, ima samo za pisanje papiru. Ne mora. Roštilj može se kupi i gotovo. Evo ga, Rajko, kutite se čeg da peti pod njih. Ja vidiš to, ovo je koje majke ovo, ne? Boga mi vidi se odmah. Sad će drug Raja da prepegla ovdje. Evo ovdje gledamo kod druga Raje, ovo što se stavlja po stadionima i na aerodromima, ova konstrukcija za reklamu. To niko nema na krovu sem njega. I volki reflektor. Ne, i šta? Skoči Kirija sad kad ofarba se ovdje. Nešta ne... Ma ne da se da skoči, more. Samo ako je ladno, druže Rajo. Ako je vruće, može sve lepo da vratiš. Malo potobučan. Ja sam mi buku ovako jedin. Ovako jedin da ima. Kao, ruči da da. Lepo da. I ovo se plodne ti, ovo pade dole. Evo, cipli 12. Ovo je rupa. Zvana suzima. Tu ne suzima. Thank you.
Kumeš, šta radiš tu? Praviš umjetničke fotografije. Mislim. Imaš ti fotoaparat pa slike sam, znaš? Sram te bilo. Da. Čovjek kupio ti. Ja snijam i po mraku i po danu, meni se sve vidi. Ovo je mnogo skupa auto kako da kažem.